Ja sam u ekspozeu rekao i osvrnuo se na dosadašnje mandate i dao neke ciljeve i planove za naredni period. Najpre da kažem da je velika čast, ali veliko zadovoljstvo i velika obaveza zaista da ponovo budete izabrani za gradonačelnika Pirota peti put za redom. I želim da se zahvalim svim mojim dosadašnjim saradnicima. Od 2003. do 2020. bilo je zaista mnogo saradnika i želim da poručim i novim odbornicima da bilo da su oni u opoziciji ili na vlasti, da svi učestvuju u društvenom životu i da svi učestvujemo zajedno u poslu koji je veoma odgovoran, ali koji je veoma kreativan. Nadam se da ćemo nastaviti put uspeha, put napretka i da će Pirot u naredne 4 godine još više napredovati. Svi smo svedoci koliko se Pirot promenio u proteklih 15-16 godina. Nabrojao sam mnogi rezultate od izgradnje objekata, infrastrukture, otvaranje novih pogona, velikih investicija u svim oblastima društvenog života i nadam se da ćemo tako nastaviti u narednom periodu. Očekujemo dobru saradnju sa vladom Srbije, sa svim ministarstvima, očekujemo dobru saradnju, projekte koje nas čekaju sa njima, projekte koje nas čekaju sa Kancelarijom za javno ulaganje, projekte koje nas čekaju iz budžeta grada Pirota, koji je uvek bio dobra osnova za projekte. Dakle, zaista očekujem jedan napredak u projektima i uopšte u napredovanju u svim oblastima života u narednom periodu. Želim da čestitam i novo izabranim funkcionerima, želim da čestitam dosadašnjem i da se zahvalim pre svega dosadašnjem predsedniku Skupštine grada Milanu Popoviću. Kao što ste videli, gotovo sve smo promenili, ali u gradskom veću smo ostavili neke iskusne ljude, dakle napravili smo spoj novih ljudi, iskusnih ljudi. Nadam se da će taj spoj udahnuti novu energiju čitavoj ekipi, jer zaista ima dosta posla. Želim da čestitam i novoj predsednici Skupštine. Mislim da je prvi put Pirot dobio predsednicu Skupštine, zamenici predsednice Skupštine i mom zameniku, kao i svim članovima gradskog veća. Svi će dobiti resore. Kao što ste videli, vodili smo računa i o starosnoj strukturi, možda jedna od najmlađih zamenica predsednice Skupštine, i o rodnoj ravnopravnosti. Imamo zastupljene žene i u gradskom veću. Po prvi put, čini mi se, u Pirotu dvojac ženski će voditi Skupštinu. Želim im miran rad na skupštinama, ali naravno i konstruktivan. Dakle, nadam se da ćemo u narednom periodu zajedno sa vama pratiti rezultate i da će ih biti dosta u narednom. Nismo završili konstituisanje, završili smo što se tiče zadataka koje Skupština ima. Pomoćnike postavljam ja rešenjem o postavljenju, dakle to mogu već sutra, mogu i od ponedeljka. Za jednog pomoćnika već znam ime i prezime i resor, za dvoje ću još malo razmisliti, smanjili smo po zakonu od 5 na 3 i u nekom narednom periodu ćemo vidjeti koji će to dvoje pomoćnika biti i za koje oblasti ćemo ih zadužiti i još uvijek razmišljamo o tome. Koliko ja znam, direktori javnih preduzeća su, odnosno ističu im mandati 2021. u proleće, ako dobro pamtim, ali ćemo proveriti to. I pretpostavljam da do tada neće biti nekih većih promjena. Moramo da razmislimo o nekim direktorima ustanova kulture, jer direktor u Doma kulture je isti kao mandat. Direktorka arhiva je postala direktorka gimnazije, dakle i u arhivu treba tražiti rešenje. Konkurs za direktora vrtića je poništen. Verovatno ćemo predložiti ministarstvu da postavi VD direktora, onda da obnovimo konkurs. Dakle, ima dosta posla. Ali konkretno što se tiče javnih preduzeća, mislim da ćemo sačekati proleće 2021. da podvučemo crtu, da im dozvolimo da završi 4-godišnji mandat i da onda vidimo šta ćemo i kako ćemo dalje.